Martinijan, to vam udalje isto kako i Justinijan, samo na kumanovski. Zdravo svima. Ja sam Martinijan Krilovski, dođem od Kumanova, od Makedonije, imam 17 godina. Ostani ovu noć kad svi mi prete, ostani. Kad zborim imam neke govorne mane, ali kad pevam to se ne osjeća apsolutno. Kad sva si ljubav moja. Ja kažem da. Ja ću morati, ja kažem da. Hvala, znaćemo. Zdravo, od Kadini Dolješ, kako se vikaš? Od Skopje se vikam Angela Miteva. Ja zboravam pomolko makedonski. Razbiram site, ali... Pa to, Zašto si se prijavila? da pevam i kad vidite v steните nekoliko minuti, što može. Ja baš i sad kao... Mogu da prevodim? I need a translation, please. Ako sam najbolje shvatio nešto što je sama spremna. Nešto što? Je sama spremna. Samo si napisala, sama si komponovala. Raspad sistema. Došla je da peva i da bude na televiziji par minuta. Sam ja dobro razumela? Fenomenalno, zaista. Meni se baš svidilo. Imaš neki svoj stil, slobodna si na sceni. To je ono što je najvažnije i mislim da se u tebi krije X faktor. Rođena zvezda, bar za mene. Hvala. Ajmo, 3, 4, sad. Da. Da. 4. Ćao. Ajde, da. Spremna si da rasturiš? Spremna sam, da. Ja imam pozitivan utisak sa ovog nastupa zato što mi se dopada emocija koju prenosiš dok pevaš ovu pesmu. Iako i dalje nisam 100% sigurna da li tvoj glas može to da nosi. Ne slažem se sa Kristinom. Mislim da si odabrala dobru pesmu. Jer ti je boja legla fenomenalno. Ja generalno imam problem kada neko dođe i peva pesmu na engleskom jeziku. Malo ko može da prenese ljudima kojima to nije maternji jezik, emociju koju prenosi. Eto, to je moj generalni problem sa svim kandidatima koji pevaju, a misle, sad sam uvežbao ovaj thriller, pa ću sad da fasciniram žiri. A uopšte me nije fascinirao niko. Možda par, onako, ali mislim, ne tražim ja zbog toga, pevajte na srpskom kao volim puno jezik, pa sam nacionalni, nisam, daleko od toga. Nego prosto hoćemo da vidimo kako vi to preživljavate, a ne date nam. Jovano, Jovanče, kraj Vardaro sediš mori, belo platno beliš, belo platno beliš dušo, srce moje Jovano. Pazi, ona je sad ovo fenomenalno otpevala, ali ja ne vidim kako ti misliš da ona bolje osjeća belo platno od pre 100 i nešto godina i Jovanku. Pa kako ne osjeća? Mislim, uopšte ne vidim kako ona može s tim više da se identifikuje nego sa pesmom o slomljenom srcu. Mislim, ne kapiram. Ne, znaš kako? Ustaneš ujutru i pogledaš se u ogledala, mislim. Ne vidim Simona Cowella, recimo, vidim sebe, ona kaže, pa šta da radim, da stavljam neke obloge, idem da me snimate. Znači, to je realnost. Ili da pevam Strangers in the Night, uopšte mi nije to, nekako mi, kako da ti objasnim, nije to, i samo nije iskreno. Ja cijelo života pevam na mom jeziku, pišem reči koje volim i ja ne želim da pevam na drugom jeziku. Ja mislim da izvođač X Faktora treba da zna da peva sve. Pa naravno, i srpski i engleski. I stranu, i domaću muziku. Mislim da ima potencijala, tako da bih voljela da te vidimo u sledećem krugu. Da. Nekako mi sad logično da Željko kaže nešto svoje. Evo, neću. Da. Da. I ja kažem da. Srećno. Hvala.